Kada se desila pogibija princeze Dajane u saobraćajnoj nesreći i kada se posle toga princ Charles ponovo oženio Camilom, govorilo se o tome da je on već imao sa njom paralelnu vezu ranije. Jeste, to sam i ja čula. I zato što je morala biti jako teško za Dijanu, pošto ona bila jako zaljubljena od njemu. Ali i on je bio mlad. Sve okupno je bilo jako teško. I ona, ja mislim, ona je potpuno poludila. Zbog te situacije, zbog te paralelne veze? Da, ona na kraju više nije bila ono što je bila u početku, sigurno. To se vidi. Ona je bila neurastenična i kompleksirana. I to za imidž kraljevskih porodica bilo jako loše. Da li se ti kraljevski brakovi, ja bih rekla da se oni često sklapaju bez ljubavi, odnosno da su to nekako ugovoreni brakovi zato što je tako zgodno, zato što je tako convenient i da možda zbog toga dolazi do preljuba. Možete da se udate za nekoga, da ga mnogo volite i odjednom vi ga više ne volite uopšte. Ili da je nešto što vaša familija organizovala. To se nikad ne zna. Kako biste sada rekli, pošto 7 godina ili 8 godina, ko zna šta može da bude. Na svakom početku emotivne veze čini se da će ljubav trajati večno, bez problema. Pre ili kasnije iskrsnu nesuglasice i pitanje je emocionalne zrelosti kako će se one shvatiti i prevazići. Psiholozi kažu da smo u takvim trenucima skloniji da podlegnemo predrasudama o ljubavi nego da otvorenih očiju duše prepoznajemo o čemu se zapravo radi. Ivana Kuzmanović, autorka nekoliko knjiga o samospoznaji i ljubavi, navodi najčešće zablude. Često se čuje da je normalno da ljubav boli, ali nije tako. Boli nedostatak ljubavi, strah, nesigurnosti i neostvarene potrebe. Zabluda je i da ljubav treba zaslužiti. Kada neko iskreno voli, nikada od voljene osobe neće tražiti da se odrekne sopstvenih potreba, niti se nečija ljubav može dobiti kao poklon za dobro ponašanje i ispunjavanje tuđih očekivanja. Nije tačno i da ljubav traži da bude uzvraćena. Nje ili ima ili nema, a svako je doživljava i pokazuje na svoj način. Mnogi su skloni da kažu ljubav je kada ne mogu da živim bez tebe. To je tek zabluda, jer je ovakvo osjećanje tipično za emocionalnu zavisnost od koje pate ne mali broj muškaraca i žena. Posledica ove zablude je i krilatica da je ljubomora odraz ljubavi, a zapravo je reč o ličnoj nesigurnosti, strahu i potrebi za posjedovanjem bića pored sebe. Kako kaže Ivana Kuzmanović, tek onaj koji je naučio da voli sebe umeće da voli i druge, a u takvim okolnostima nema mesta ni za zablude o ljubavi. Za malo da se udate za belgijskog kralja Boudouina, je li tako? Mislim, bili ste jedna od kandidatkinja. Pa šta se desilo? Nije vam se sviđao? Mojih roditelja, ali što to se nije desilo. Ja vam se nije sviđao? Nisam ga znala, ja sam ga videla 2 dana. Mi smo bili gosti u Belgiji, ja sam imala 16 godina, nisam završila školu, nije ništa. To je bilo samo njihova ideja. Ne, to ne bi bilo. Ja ne bi mogla. To bi vas sigurno isfrustriralo. Jeste. Napravila bih verovatno skandal. Sigurno. Dragane, da li je život sa princezom Jelisavetom za vas predstavlja obavezu kad ste ovde došli? Ona je ipak javna ličnost, veoma eksponirana, niz humanitarnih akcija, međunarodnih pokretala. Ne, nikakvo opterećenje. Mi smo se tim bavili u Njujorku. Kad mi smo se sreli, on nije znao ništa o familiji, ni o meni, ni ništa. Kao da nisam postojala. To je najbolje. Šta ste naučili o muškarcima s obzirom na 3 braka i 3 razvoda i na dugogodišnji život sa Draganom Babićem? Šta je nešto što ste izvukli kao pouku? Jedan ne valja, idite dalje. Kad ste se udali za peruanskog premijera, odnosno ministra ekonomije, da li je to za vas značilo da se odreknete nekih svojih aktivnosti? Ste ipak morali da odete tamo da živite? To je bilo teško, pošto u Južnoj Americi to je jako patrijarhalno. Od dan kad ja sam počela da budem u braku, on je potpuno promenio. Zašto nosiš tu bluzu, zašto ne nosiš tu bluzu? On je odmah hteo sve da menja. A pre toga sve je bilo perfektno.
Ja sam se probudila i ja sam bila u panici, ja sam sad rekla šta sad. To se meni nije dopalo. Kako ste se izborili sa tim? Bilo jako teško, ali kažem, oni zahvaljujući njemu što sam se vratila u zemlju. Bez njega nikad ne bih mogla. Političke veze i utjecaj? Mogla. A poslije više nije bio važan. Ja sam ga ustavila 89. godine. Ja sam se vratila ovdje 3 mjeseca, onda ponovo 3 mjeseca. On uopće nije znao gdje sam. Ja sam nestala. Dragane, kako se uči tolerancija? Pretpostavljam da ste vi jedan tolerantan životni saputnik, s obzirom na to da ste sa princezom već preko 20 godina. To se uči. Moram da kažem da u mojoj ranoj mladosti nisam bio toliko tolerantan, ali kako sam živeo u nekoliko zemalja, ja sam naučio da moram da budem tolerantan. To je jedno veliko životno iskustvo i svako treba da prođe, treba dosta vremena da prođe da bi se postao tolerantan. To nije urođeno, mora da se nauči. Pa, na primjer, šta se podrazumeva to da budete tolerantni? Recimo da ne slušate samo svoje mišljenje, da morate da shvatite da i neko drugi ima prava na mišljenje i da ta mišljenja moraju da se usklade na neki način, jel? I da morate da u nekim trenucima i da odustanete od svog mišljenja da bi zadovoljili i drugu stranu, jel? I da posle vjerojatno ne spočitavate stalno. Apsolutno. Od čega ste odustali. I u tom, tako da nema konflikta. Da li ste vas dvoje dosta različiti? Ljudi često misle da bi dvoje dobro funkcionisali i da oni moraju u svemu da se slažu. Jesmo jako različiti. On je razmišlja dobro, ja sam mnogo površnja. Pošto detalji meni su dosadni. On voli detalje. Onda to nije loša kombinacija. Ali imamo jednu zajedničku crtu, to je što volimo mnogo da se šalimo i mnogo da se igramo i mnogo nam je lepo i veselo. Da, šalimo, prosto šale, ja sam ekspert za to. Recimo, Jelisaveta voli mnogo da se sakrije, i da me plaši kad ja nekada... Svaki dan mogu da ga uhvatim. Svaki dan ona može da me uplaši. Kada ne zna da sam u stanu. Iza stolice ili iza ormana ili nekude i ono jednostavno skoči na mene i uplaši me. I to non stop ide, to već 22 godine. Ali to nije dobro za srce. Jako dobro za pritisak. Pazite, to nije dobro za srce. To je dobro protiv kolesterola, sigurno.